Stvaranje uslova za bezbedan saobraćaj biciklista, razvoj saobraćaja koji doprinosi očuvanju okoline, povećanje bezbednosti i broja turista koji saobraćaju biciklom samo su neki od doprinosa ovog projekta. Veliki značaj izgradnja staze pre svega ima za meštane ovog mesta. Ilona Petrik rođena je u Bačkim Vinogradima, a ovim putem često prolazi jer, kako kaže, često ide po vodu. Staza je dobra pre svega zbog dece, ali i zbog velikih gužvi koje se stvaraju u ovom periodu, pa će biti lakše i bezbednije za bicikliste kada bude gotova, rekla je Ilona. Meje krize, elik sürü nere járok, hát ez nagyon jó lesz a gyerekeknek is, az idősebbeknek is, nagyon jó lesz. Elmegy a határra is, jó lesz ez. Elég nagy itt már most a forgalom. Glavni cilj projekta je optimizacija saobraćaja u pograničnoj zoni kroz planiranje i izgradnju biciklističkih staza. Ukupan budžet projekta je 2,5 miliona evra, od toga 85% finansira Evropska unija, a 15% grad. Rok za izgradnju je 90 dana, a uskoro se počinje i sa izgradnjom biciklističke staze na Kelebiji. Dužina biciklističke staze u Bačkim Vinogradima će iznositi 4,9 km. Uskoro ćemo započeti i izgradnju biciklističke staze u Kelebiji. U Kelebiji ćemo izgraditi 3 km biciklističke staze. Rok za izvođenje radova je 90 dana. Ono što je bitno znati da u okviru OptiBike projekta izradit ćemo projektnu tehničku dokumentaciju za izgradnju 25 km biciklističke staze. Grad Subotica je nosilac projekta OptiBike, a lokalna samouprava opštine Ašot Halom i lokalna samouprava grada Tompa su partnerska naselja u realizaciji investicije.